pojedi sendvič, ajde brate. Dobru sam tipku pogodio, sine, bože. Idemo gore, znači sada ćemo da ih ajde, oni misle da sam ja umro. Teško se zajebali. Pali smo u pičku materinu, bre. Igramo još 2 runde i to bi bilo to što se tiče slušanja. Ajde još 2 runde. Vidimo da li ćemo moći ovaj kit da kupimo i bote igramo na strani. Mycelium, čini mi se zove opet, ne znam. Da ne budem krivo rekao, Mycelium. Ne znam. Ova mapa je stvarno ima dobar centar. Sine. Nisam bio pro. Možda nešto nije važno, pokupio isku. Jebem li mu majku kogod da me udario. Dalje idemo na tišine. Ćepamo! Kupili smo znači kit, super. Kitovi su na ovaj server božanski. A, tu se ništa sad ne dešava. Bogmjanic, tako ko ona dvojca. Pali, ja sam pojeo ladno 2. Ajde. Skuvaj mi kurac, napravi kurac. What the fuck? Team, team, team. Fuck! Igramo još jednu, sine, zbog toga što me je ubio pitka mu materinu! Fuck! Igramo još jednu! Igramo još jednu rundu, sine! Moramo ovu, nećemo s kitovima da igramo! Ja ne morim. Jebo ga ja!
Co?